na koji hoćeš. Tako to moramo znati, ja i ti da gledamo. Ja. Tomo, ja i ti da gledamo. Ježno, tako. Takrivo se, takrivo se. Ja, klikniš i... Draga baba, caka, jedno. Klikniš i ono se okreće. Ja. Ja. Jesu pali, jes? Ja. I sad se ono okreće dok ne krene, okej? Tomo, Ja, zapamti sa da ovim znademo. klikniš i ono se okreće, okej? Šta je ono to? Neće, što zapira. Jedna, draga baba, caka.